Dobar dan i dobrodošli opet na kanal Slovenska ljubav. I ako ja ne grešim, mislite i spomenik ima u Novim Sadu, u ne znam kojem parku, ali sigurno ima. Uglavnom, došla sam opet u Beograd i puno sreće imam, pa došla na tu legendarnu Skadarliju. Samo malo da vidim šta ima tu. Nije se pomešao. Ne mogu da kažem tu nešto wow. Jako mala ulica, pešača ulica i puno restorana. Sa jedne i sa druge strane kafiće, hoteli i tako dalje. Ali kako ja razumem, cena ovih kafića gore da nema dalje. Ali ok, to sve za Bohemiju, za ljudi bogate i uglavnom za turiste. Tako da mene zanima samo prosto da prošetam ovdje. Ne mogu da kažem da nešto sam wow oduševljena, bukvalno tako, ne znam. Ima mnogo lepših mjesta u Beogradu i to je to. Prosto stvarno ne znam šta da kažem, ovdje sam kafići. Kafić je bukvalno tradicionalna kuhnja, karirani stolnici i tako dalje. Mogu da kažem, nije to za mene. Ali dobro. Imate neka pekara, ne znam, vjerovatno ona je neka stara. Ćemo da vidimo. Dobar dan. A šta je ovo? U šerpi. Gulaš. A tu šta ima unutra? Kulena? Da, i 40 dinara jedno. Koliko? 40? Ajde, dajte mi molim vas 3. Neka stara pekara. Ova pekara je od 40 godina. A poznata je po gulašu, to je tradicija, to samo jedu. Sve mi jasno. Sve kodne ima burek, imaju pipe, ima sve, a od kodne je gulaš. Jasno. Evo išlo. Hvala puno. Doviđenja. Jako stara pekara i bukvalno, pa tako, nije velik taj izbor, ali kako je rekla gospođa, ona je poznata po tom gulašu i u lipinju. Nisam jela to treba pitati Sremca šta je to uopće. Uzela sam neki kifle i to je to, gdje ne izlazim prazno. A u glavnom, puno rakije. Hello, čao. Tako da, uglavnom ulica za turiste, pa ja sada nisam ta turista
koje bi uskočila tamo da jela i pila i tako dalje. Evo, znači, šta znači, сейчас upakujem se malo. Pa nastavljamo dalje. Zato što idem kroz neku ulicu sa jako starim zgradama. Zgrade jako stare i njim godina i godina, vjerovatno još. Oni su bili, kad je bila Jugoslavija, evo, a sada oni su tamne, mračne i bukvalno nije zanimljivo. Skrenula sam tu s Kadarlije, uzela ovaj kifle, ali u suštini nisam gladna, bila sam u pekari, pojela taj cheesecake. Ok. Ova je kifla sa kulinom. YouTube kafe, No dobro, ali ne baš super. Kužno mogu da kažem sremac. Rekao bi da to je de. Tako da nastavljamo dalje. Idemo u još jedno interesantno mjesto. Prošla sam i ovaj muzej iluzija koji isto nalazi se u Beogradu. Jako čudan, jako zanimljiv. I što mogu još da kažem o njemu? Najlepše tamo da ideš sa nekim. Da bit će zanimljivo, smešno i bukvalno sve smišljeno nekako za decu. Pa ima tam neke iluziji i svašta nešto. I nađem neki izlaz iz ovoga mesta čudnoga. Ima tam
puno svega zanimljivoga. Dobila sam olovku koja kao gumena. Obećavaju da ona piše nešto. Nadam se, iskreno nadam se. Znači, i ima tam svega u tim muzeju iluziji, ali više tu sve za decu. Interesantno, zanimljivo. Za jedan put meni dosta u principu. Vidjela, gledala sam. I dosta za mene, mogu da kažem. Ne znam, negdje sam došla kako da izađemo odavde, prosto ne znamo. Sad ćemo nekako da snađemo se, nekakva zgrada čudno. Ima tu svega. Tako da vratim se kod muzeja iluziji. Zanimljivo, sve sam snimila. Vidjet ćete sami. Ulaznica u muzej iluziji košta 750 dinara. Bukvalno 2 puta mogu da idemo u Velošku baštu. Ali dobro, interesantno, zanimljivo. Ne mogu da kažem nešto wow. Nekako u muzeji savremene umjetnosti meni više interesantno bilo. Tako da, dobro, jedan put da vidimo šta ima tamo dosta. Ja mislim tamo nema promjene tih svih ekspozicija, eksponata tih svih i bit će sve, kako da kažem, svaki put isto. A u muzeju savremene umjetnosti ja tako mislim da tam uvijek nekakva promjena ima, tako da treba išla sam sa muzej savremene umjetnosti. Šta još mogu da kažem? 2 sprata, svako zanimacija za decu. I to je to u suštini. Sve nekako u jednoj boji. Zna tako osjeća kao psihologična neka terapija. Ja bukvalno ne volim jednu boju. 2, bela, plava tam neka i to je to. Za mene to nekako tako psihoza neka. Ali dobro. Ovo mogu da kažem, ne poznate Beograd, znači sve crtano, slikano, da nema dalje, nema živog mjesta. Neki prolaze s jedne ulice u drugu ulicu i znači kao neke tornade je to prošlo. Ja znam da to nije problem i tebi, ni njega. Skroz nepoznati Beograd, bukvalno ovdje ne vode nikakvih turista, niko. To samo ja sam našla čudno mjesto, znači za poželjeti, kako mogu da kažem. A dobro, treba je ovo da znajem. A sa ove strane neka prodavnica za jako skupe haline. To je to. Ajde, idemo, tražimo kafić, neki sednemo, popijemo kafu, pa napunimo bateriju i možda nastavljamo dalje. Za danas priča u Beogradu je završena, inače ne daje mi Sremac završiti sva šta ja još htjela, inače moram još da pretestiram kod njega kiflu, šta on da kaže, baš me zanima. Meni nikakva kifla, tako da mislim i njemu neće biti lepa. Vidjet ćemo, terat ću njega da proba tu kiflu kako hoće i ne hoće. A ja vam želim svako dobro, čao i doviđenja, paka.